Za 12 godina koliko traje obnova zgrade Narodnog muzeja, Srbija je realizovala više od 20 skupih i zahtevnih reality show programa. Koliko je ukupno novca uloženo za emisije jeftine zabave ne zna se, ali se sigurno zna da je tim parama moglo da se obnovi ne jedan, nego više od 10 muzeja. Ipak Narodni muzej nije čekao donatore i investitore. Uzdao se u pomoć države i posle više od jedne decenije konačno dočekao završetak prve faze radova. Prisustvujemo sklanjanju skela sa obnovljene fasade Narodnog muzeja u samom centru grada. Mnogi su pitali šta se događa poslednjih meseci, da li je to obnova samo fasade, međutim sada kada vidimo zadivljene poglede prolaznika, shvata se da to nije samo fasada, da je tu zaista bilo mnogo posla, to je preko 4000 kvadratnih metara površine. Spolja gladac, a iznutra jadac. Sada sledi možda i najzahtevniji deo posla, a to je sanacija unutrašnjosti muzeja. Dok taj posao bude završen, Srbija će već otupeti od novog talasa reality programa, tako da i možda poseta muzeju neće ni biti toliko bitna. Radovi bi trebalo da budu završeni do 10. maja 2016. kada je i dan osnivanja Narodnog muzeja i nadamo se da ćemo tada svim posetiocima i svim zainteresovanima moći širom da otvorimo vrata. Skele koje su godinama unazad bile sastavni deo ambijenta Narodnog muzeja biće uklonjene do kraja nedelje. Tada će generacije rođene posle 2003. godine konačno moći da vide šta se to godinama krilo iza skela i najlona i otkriti da Srbija ima Narodni muzej. Svoju punu dominaciju Trgom Republike Narodni muzej imaće onda kada ceo taj prostor bude pretvoren u pešačku zonu, a pre nego što se krene u realizaciju tog projekta, potrebno je obnoviti stare zone za pešake. Za sanaciju Knez Mihajlove ulice iz gradskog budžeta izdvojeno je 2,5 miliona dinara. Radovi su svečano počeli 17. juna, međutim, zašto 2 meseca nije zamenjena ni jedna granitna ploča u ovoj ulici, saznaćemo u sredu, kada će po drugi put za isti posao svečano biti obeležen početak radova. Darko Nikolić, Moja televizija.